dođe svakom i kaže nasilno, svi smo mi nasilni više ili manje, nekoga galamljanje, vređanje i podjebavanje i vrijske dreke, to je neka vrsta nasilja, ja ne kažem da nisam nasilan, nisam baš, da, dosta li nisu, ali rekao sam, ja sam najgori, vi ste bolji, ali nije, da ni vi niste. Prije koji sam rekao, otprilike svima, šta sam imao, ljudi s kojima nisam dobar, znam na čemu sam, s ovima što mislim da sam dobar, ne znam, to je u životu, ne samo ovdje, tako kažu prijatelja, drži. Blizu, neprijatelja još bliže. Bilo koji ovaj blizu, ne, neprijatelja još bliže, ne, prijatelja, da, neprijatelja, blizu. Ne, samo citirala, ajde, sad ću. Prijatelja drži blizu, neprijatelja još bliže. Znači, ti si citirala, ja sam rekao, ja mislim da se izvinjaš. Izvinjavam se, nisam ono tvoj Ne, citat. nisam ja taj Treba potpišeš ispod djela. Ne, nisam ja Nisam ja znao da je ona autor toga. Sam ja Smeta stvari, mi ćemo pričati ovo što ga pričam, smeta ovdje milion stvari. Laž, neiskrenost je najveće nešto što smeta ovdje svakom normalnom čovjeku. Znači, ta kvazi prijateljstva, kvazi drugarstva, kvazi, ja sam to rekao prije neku večer, da što se tiče toga da ima svega, nisam ja to rekao prema meni. Nego, naravno i prema meni, ja sam otprilike tu negdje s ljudima s kojima se družim, okružen, nekom okej, okay, pričam kao što vi mislite okej. Okay. E sad vi sa strane vidite da recimo ljudi koji su bliski sa mnom nisu baš toliko dobri kao što ja vidim. Ne može se nešto vidjeti dok se ne izmakne. Znači ne može brzo vidjeti kako izgleda. Da, znači brdo se vidi najbolje kad pogledaš drugog brda. Ne može gledati iz podnožja. Istina, nazove ga. Hvala. Hvala. Što da kažem, premoto sam skroz. Da lakše vidiš odnosno kad gledaš sa strane. O, to da. Ja ću sa svima imati isto, znači svima želim svu sreću zdravlje, ali ne mislim o vama svima sve najbolje, ko ne morate mi o meni, a nikoga ne mrzim. Znači svi nek ste živi i zdravi, a i zaboli me kura za sve. E, ti su vam da kažem, znači a svi nek ste živi i zdravi, razumiješ? Ja nikoliko da ne mrzim u suštini, Pa nije, ne daj Bože da se mrzimo, Pa ne. ali bila je ta priča ovoga Božića. Jelena, možete, evo ja, ako niska prilaziš da te vidim, gdje zna, nema nikakvu riječ, znači ako možda nešao. Što se tiče Božića, Božić koji prestoji, ovaj Božić koji je bio, evo to što svi su, znači Božić je Božić razlika po kalendaru, svi ljudi treba budi, pravi što kažu Božiće da se ljudi mir Boži, Hristo se rodi i u toj poslanici, patrijarha i svih, nema nespoves. Treba da iskuliramo. Možemo, ja mislim, na milion drugih načina, jedne druge i nadmudriti i pobijediti u nečem malo konstruktivnijem. Ja ne kažem da sam ja kucao, ali eto, možda ću probati. Sa pričao sam glumio vešca, nikad ne žutim se biti vešca, pogotovo ne na televiziji. Pa nismo mogli brašno, ako ništa dobro sam bacao brašno. Znači, možemo se zajebavati, može neka lagarija priča, a ne sad kao jebaću ti mamu posle Božića. Ajmo da ne komentarišemo ovo što je Božić, treba, sama atmosfera pokazuje da je pravdeća atmosfera, ako sam ja nekom svojim ovdje ponašanjem, sad, pa što bilo šta, ja mu se izvinjam, nikom nisam htio ništa da povrijedim, ni na koji način da ugrozim. Ja kažem opet kad budem premoto, kogod hoće, nek preskače, ja neću nikog da osuđujem, ni ko je ovdje, ni ko hoće napred, svako ima pravo da radi šta hoće. To je od njega, na njemu je, njegovo je i to je to. Sve što budem imao da vam kažem, ja ću svakome reći ono što mislim, ko sam nekog rekao Teodori, da je super imati takvu curu, ko što je, znači, ali ne u odnosu ti protiv njih, nego ti što se tiče njega, a to znači, ima stvari koje nekim ljudima nisam govorio, isto da vam kažem iz nekog ovog ovako onako, trčajući po ovoj livadi, preskakanjem žicu, kad sam došao do momenta, imao sam u sebi, ma druže, što ja njima da ne kažem, ima ja nek, ima tu što da kažem. Bez obzira što su momci vispreni i sve to full, njima svaka čast ne radi vrhnički svoj posao, neke stvari sam nekim ljudima pričekio, sad neću bukvalno nikome, znači da Jana moje. Znači, bilo je nekada što hoću, neću, da nešto skupljam u sebi zbog bilo koga, ne pada mi napet, nikog, evo sad kažem iskreno, nikog neću psovati, nikog neću vrijeđati. Svako mi će reći ono što mislim, Pa već si rekao. nisam se resetovao, ali možda ima nekih momenata, kako, pogotovo situacije neke koje sam gledao, ono, ajde neću, i te kako hoću. Eto, a vi slobodno, svi meni, a ovako vam kažem, svi nek ste živi, svi ste mi do jaja. I to bi bilo mnogo bolje da svi Milane. jedni drugima, jer nema, znaš, ako kad gledaš nekoga, da negdje uninaš, a ne želiš to, znaš, ili misliš iz ovog razloga, samo sebi praviš negativnu energiju i onda pukneš na pogrešnom čovjeku, na pogrešnoj osobi, na pogrešan način, na pogrešnu kap i udariš, razumiješ? Da, što se tiče mace, na nju se neće puko, to me
jako nervira. Obično ljudi, Jelena i svi ovdje, poštovanje je kod nas relativna stvar. Strahopoštovanje je jako ozbiljna stvar. Kod nas poštovanja nema. I ako stavite srce i kažete pozdrav za velikog šefa, nemojte tresti kurac od devojke koje menjaju baterije. Znači, to je ovaj kao konobar, naš uđe konobar, ti kao druže, promeni mi pisu, druže ovo, dakle si, ja ću vidim ovo. A kad dođe gazda, gde si, brate? Svi ti ljudi su vjerni. I te oni ljudi koji uđu ovdje, to su... Svi te gazda, ako dođe, ja ću mu reći šta je radio. Važi, naravno, važi. Ti se nada posto bude pričati, ja te reći prekira. Posao, ja nisam Mare. Znači, oni ovdje dolaze, neće najbolje dođe gazda da vam mijenja baterije. Ona nije došla turistički da promijeni bateriju. Odlično, ma. Ona nije došla turistički. Oni mijenju. E, ne govorim ja sad to, vidi, nisam ja. Nisam ja. Čak se. Nisam bio prizor.